nismo mi u nevoljama zato što smo prezaduženi, nego smo mi zaduženi zato što smo u nevolji. Znači, naše nevolje su starije i dublje od zaduženosti, ali zaduženost jeste jedan od simptoma pokazatelja ta. Da li je alarmantna u ovom trenutku? Ja mislim da jeste, iako neki nas teše, u navodnicima ekonomisti nas teše, čak i neki ozbiljni, plus gomila ovih neozbiljnih, koji kažu da su neki drugi još više zaduženi. Da Mađarska ili Hrvatska su još mnogo više zaduženi od nas, i to je tačno. I možda je zato što ovi naši valjda nisu imali dovoljno vremena da se zaduže, pošto oni zadužuju od 90. godine, a mi tek ozbiljno od 2000. godine. Za vreme sankcija i rata nije rastao dug, tako da eto bar neka, kako kažem, vajda od tih sankcija i od te izolacije tokom 90. godina. Ali ima tu jedno veliko ili možda mnogo veliko ili malo ali oni su bar nešto uradili za tih, znači oni su se zadužili, ali su recimo izgradili strahovitu mrežu puteva, strahovitu infrastrukturu. Pitanje je zašto se ulaže novac? To je pitanje. Dakle, pogledajte hrvatske puteve, pogledajte mađarske puteve. To zaista je u tom smislu liči na Evropu. A šta smo mi uradili, mučenici? Dakle, zadužili smo se, ne toliko koliko oni, ali ozbiljno smo se zadužili, povećali dug duplo ili trostruko, pri tome rasprodali. Paralelno sa tim smo rasprodali praktično sve što se vredilo sem ovih par još javnih preduzeća, rasprodali i pri tome niko ne živi baš mnogo dobro. Niti smo nešto sagradili od tih para. Znači, ako smo rasprodavali, onda što smo povećali dug, valjda je trebalo tim parama od prode. Tako da naša situacija ekonomska je zapravo još i gora nego što izgleda. I ja obično ovakvim i sličnim emisijama, razgovorima ili na televiziju ili za novine, pa Bog mi i na ulici, kad mi često prilaze građani, i pitaju onako, nekada kroz šalu, nekada ozbiljno, pa hoće li biti bolje, pa šta će biti bolje. I ja obično kažem, čujte, hoćete da slažem, da vam kažem istinu. Biće gore. Dakle, to nije naravno optimistička neka izjava za kraj, ali ekonomski gledano, ako se nešto ozbiljno ne podvuče crta, a i za to je možda malo kasno, bit će mnogo gore, sve sada da postavimo, ne znam, savršenu vladu, od najpoštenijih i najboljih stručnjaka, stizaće računi, ne samo ti dugovi za naplatu, nego uopšte ceh svih tih pogrešnih ekonomskih odluka, pogrešnih privatizacija, te rasprodaje društvenog bogatstva. Zašto je bilo neophodno, recimo, prodavati šećerane za 3 evra? Zašto je bilo neophodno grane koje su, pazite, preživjele sankcije, Miloševića, rat, koje su poslovale dobro, neke firme, mi smo ih upropastili ili smo ih prodali. Ok, kaže, nema više društvene svojine, ali smo prodavali dobre. Mi smo prodavali dobre, pa ove loše su ostale, niko neće da ih kupi. I vidite šta se dešava sada. To je sad opet, kažem, tema za možda neke ekonomske stručnjake, ali neke stvari svako ko ima dovoljno mozga u glavi može da shvati. Ne mora da bude neki veliki ekonomista. Nama su ostale loše firme i sada država, da bi sprečila socijalni nemir i bunt i očaj koji se širi širom Srbije, sad ona preuzima na sebe nazad te propale firme za koje niko neće više da ih kupi, ili su bile beznadežne od početka, ili ih je neki privatnik kupio, opljačkao, postavio. Pa će to podržaviti? I sad će to da podržavi, opet od naših para, od čijih para, neće te pare pasti sa neba. I tako da se problem još produbljuje. Dakle, ono što je vredelo su pokupovali pre svega stranci, plus njihovi prijatelji odavde, tajkuni i političari i poslovni ljudi bliski političarima, od ovog velikog nivoa nacionalnog do lokala. Samo su možda sume različite, ali princip je isti. Znači, to su pokupovali, što ne valja, baš i bozluk, to ili na ulicu, a da ne bi sad pravio velike probleme na ulici, hajde državi nazad u naručje. Dakle, država je loš, ne treba bude gazda dobrih i uspešnih preduzeća i da ubira profit od toga i da svi od toga imamo koristi, ali može da bude gazda ovih propalih firmi da bi se sprečio socijalni bunt. Tako mi vodimo politiku.